Trenutno je predsedavajući Saveza za Srbiju i lider je Narodne stranke. Pamtimo ga i kao ministra spoljnih poslova naše države, a bio i predsedavajući Generalne skupštine Ujedinjenih nacija. Moj gost, Vuk Jeremić. Dobrodošli u Niš i u studiju Južnih vesti. Hvala vam na pozivu. Gospodin Jeremiću, da krenemo od ovog najaktuelnijega, to je gostovanje na RTS-u, to je uzburkalo političku scenu, tako bi se reklo, iako je to možda više medijska priča. Reagovali su i predsjednik Aleksandar Vučić i premijerka Ana Brnabić. Vi ste u emisiji rekli da ste posle 1000 dana i više od 1000 dana zapravo gostovali na RTS-u. Jel su to stvari u Srbiji počele da se menjaju kad ste dobili poziv ili je nešto drugo u pitanju? Pa nije samo 1000 dana da je prošlo od mog poslednjeg gostovanja na RTS-u, već 1000 dana od gostovanja na bilo kojoj televiziji sa nacionalnom frekvencijom. Ali to u normalnim okolnostima u nekoj normalnoj zemlji nije bi uopšte bilo vest. Nije najvažnije pitanje danas u Srbiji da li će ovaj ili onaj političar opozicioni ili političar s vlasti gostovati i koliko će često gostovati na televiziji. Ono što je mnogo više kosnulo režim do te mere da su se momentalno oglasili i premijerka i predsjednik i tako dalje, je to što se po prvi put na javnom servisu Srbije čulo nešto što do sada ogroman broj građana nigde nije mogao da čuje. Jer ne gledaju svi portale, nisu svi na kablovskoj televiziji. A to su stvari koje bi u svakoj normalnoj zemlji doveli do pada vlasti. Pošto identično pitanje došlo i od predsjednika Vučića i od premijerke Brnabić, zašto je Vuk Jeremić bio na RTS-u? Da li je to pitanje zapravo pokušaj spina da se sve te afere u kojima ste govorili negde sklone u stranu? Ne razumem. Naravno. Pa, momentalno je Ana Brnabić poslata na Pink. Inače, Pink ima gledanost tek možda nešto malo manju od RTS-a. Dakle, čim su videli rejtinge, čim su videli da je moj jučerašnji nastup gledalo skoro 1.000.000 ljudi i da je 1.000.000 ljudi, od kojih su mnogi prvi put čulo ono što sam govorio, momentalno je poslata Ana Brnabić na Pink da bi odvukla pažnju javnosti. Dobila je instrukciju da bude što je moguće više, da kažem, vulgarna u svom nastupu, ne bi li se o tome razgovaralo, ne bi li se skrenula pažnja kao, bože, kakav koristi rečnik premijerka i tako dalje i tako dalje. Ne treba na to nasedati. Generalno, Ana Brnabić je izabrana da bude na mestu premijerke upravo zbog svojih osobina koje ima. Da ne bi niko slučajno... Pre svega, da niko ne bi slučajno mogao, postati, to je najmoćnije mesto u državu po ustavu i zakonu. Premijersko mesto je najmoćnije mesto u državi Srbije. Da neko slučajno ne bi, da mu nekom slučajno ne bi palo na pamet da počne ta neka svoja ovlašćenja da koristi. A da kada izađe i da kada komunicira sa javnošću na način na koji komunicira, da to postane predmet razgovora, a ne to, ne znam da li se uzgaja marihuana u Jovanjici, i da li BIA ima privatne sponzore. Vi mislite da premijerka Brnabić namerno komunicira na taj način kako bi bila predmet diskusije u javnosti? Ja mislim da ne bi ona mogla, da kažem, bitno drugačije kada bi se potrudila, ali svesna je da ona načinom komunikacije prosto izaziva jednu vrstu pažnje koja bi inače bila posvećena nečemu drugom. Ostavit ću to da bude vaš lični zaključak. Niste mi odgovorili na pitanje, vaš poziv i dolazak, zapravo poziv upućen vama i vaš dolazak na RTS, da li je to nešto što je Savez za Srbiju tražio? Da li je to nešto što ne mislim na konkretno vaše gostovanje, nego na to da se RTS, kako ste vi govorili, otvori prema opoziciji, prema drugačijim političkim razmišljanjima i idejama u odnosu na Srpsku naprednu stranku? Ne, nego je razlog je zato što su konačno počeli da shvataju da će opozicija zaista bojkotovati izbore. Mislim, mi smo tu odluku doneli već odavno i Narodna stranka ju je još avgusta meseca
i ozvaničila i saopštila. Međutim, tek je sada režimu postalo jasno da smo mi ozbiljno mislili. A da bez opozicije na izborima nema nastavka privida normalnosti. A to je ono što oni pokušavaju da napravi. Ovo su sada jedna vrsta, mi kažem, očajničkih pokušaja da pokuša da se, da kažem, situacija predstavi normalno. A situacija nije normalna. Ali mi dobijemo drugačije signale iz vrha vlasti. Oni kažu da će svakako na izbore bez obzira na vaš bojkot. Pa moraju, pa mislim, sa šta da se radi, sad su onako malo se našli u nebranom grožđu jer istakli su ti ustavni rokovi, oni nemaju kuda, moraju da održe izbore, ali to nisu izbori koji će biti normalni. To nisu izbori koji će otkloniti političku krizu u ovoj zemlji. Oni će je produbiti. A dokaz da su stvari počele da se menjaju, dokaz da su stvari počele da se drmaju, je to što da li ste mogli da zamislite pre godinu dana, recimo, da će Beogradski univerzitet zaista poništiti doktorat Siniše Malog. Iako smo svi već godinama svesni da je to jedan očigledan plagijat. Da li ste mogli da zamislite da će u javnost doći jasni dokazi o umešanosti oca ministra policije u trgovinu oružja? Mogli ste čujete, ne znam, nekoga da o tome na Twitteru nešto napiše. Možda čak i da na nekoj televiziji, kablovskoj do duše, tako nešto kaže. Ali da dođu dokazi, da se ljudi ohrabre. Mi smo imali ovoga čovjeka, izuzetno hrabrog čovjeka, Aleksandra Obradovića iz Krušika, koji je odlučio da, da kažem, stegne zube i da omogući javnosti da dobije dokaze za takve stvari. Da ste mogli da zamislite da padne i bude uhapšen neki koji sa očiglednom podrškom države već godinama sadi marihuanu na domak Beograda. Znači šta, 12 hektara marihuane nije 12 kvadratnih metara. Pričali smo o tome u ovoj emisiji. Zar vam se ne čini da su sve te promene zapravo zbog pojedinaca, zbog, eto, možda rektorke koja je bila dovoljno hrabra da profesionalno obavlja svoj posao, zbog Aleksandra Obradovića, kog ste pomenuli, zbog ljudi iz policije koji su prvi ušli u Jovanjicu i otkrili celu tu aferu. Pa znate šta, a ne zbog sistema. Svaka čast. Ne zbog sistema. Da, ne menja se sistem na bolje, čini mi se, nego su to pojedinci koji su hrabri. Oni su izuzetno hrabri, njima treba skinuti kapu, moj lični, mislim da svi treba da im se poklonimo na toj hrabrosti, svakako. Ali činjenica je do pre godinu dana takvih stvari nije baš u tolikom broju bilo. A danas je sve više i više. I ja mislim da će ih biti sve više i više. I da će sve više i više ljudi pratiti, da kažem, da će krenuti putem tih hrabrih. Da. Vi ste učestvovali u razgovorima sa europarlamentarcima i delimično se i te neke promjene koje primećujemo prepisuju njima i njihovom dolasku i angažmanu ovde kod nas u Srbiji. Međutim, i pored tih razgovora, Savez za Srbiju je ostao pri stavu bojkot. Šta tu treba da se promeni još? Da li oni treba još, međunarodna zajednica generalno treba da bude uključenija u čitav proces sređivanja političke situacije u Srbiji, ne samo izbornog procesa, ili je nešto drugo u pitanju? Koji su zahtevi zapravo Saveza za Srbiju da bi odustali od bojkota i izašli na izbore? Ta stvar je gotova. Mi više, mislim da ne treba da gubimo vreme ni vi, ni ja, ni drugi o tome šta treba da se desi da bi neko izašao na izbore, to se neće dogoditi, tačka. Dakle, na proleće 2020. godine na izbore će izaći režim i oni koji na ovaj ili onaj način budu podstaknuti od strane režima da učestvuju u tim lažnim, ako hoćete, izborima. Dakle, to se neće dogoditi. E sad, šta se događa posle tih lažnih izbora? Da. Mislim, tu je taj moment međunarodne zajednice bitniji nego što je to danas. Danas pričamo, ne znam, o evropskim parlamentarcima i tako dalje. Naravno, angažovana je međunarodna zajednica, ali ne presudno. Ono što će se desiti posle izbora je
interesantnije u tom smislu međunarodno. Zato što posle tih izbora dolazi na dnevni red rešavanje pitanja Kosova i Metohije. Aleksandru Vučiću će deo međunarodne zajednice koji je zainteresovan za brzo rešavanje tog problema. Tu pre svega mislim na Sjedinjene Američke Države, ali i neke važne evropske aktere. Oni će njemu, da pojednostavim, reći u redu. Imao si izbore bez opozicije, priznajemo ti i dalje da si lider, ne osporavamo ti legitimitet, sve u redu. Ali sada, konačno, ovo što si nam odavno obećao da ćeš završiti, moraš da završiš. I to je moment u kojem je Vučić dolazi u trenutak istine, ako hoćete. Ili će završiti. A to je, treba da... Ili mora potpiše. A samo je jedna stvar na stolu koja može se potpiše. Sporazum Beograda i Prištine koji omogućuje Prištini članstvo u Ujedinjenim nacijama. On to može ili da potpiše, ili da ne potpiše. Ako ga potpiše, on tada dolazi u situaciju u kojoj preko 3/4 građana Srbije, da budem konzervativan, ja mislim da je to i mnogo više, ali u svakom slučaju preko 3/4 građana Srbije su izuzetno, da kažem, protiv nekog takvog potpisa, de facto priznavanja Kosova kao nezavisna država od strane Srbije. Druga mogućnost je da on to ne potpiše i da time postane apsolutno jasno, konačno i trajno jasno, onima koji su njega tolerisali jedno duže vreme i načine njegove vladavine, da on zapravo neće napraviti nikada, jer kada nije bio u stanju da napravi, kada ima apsolutnu vlast u zemlji i kada su mu priznali čak i da može da ima izbore bez opozicije i da vlada potpuno neometano, i ako tada neće da potpiše, da neće potpisati nikad. I to je zapravo... Trenutak istine. To je trenutak istine i to je moment u kome se, u kome Vučić bira budući oblik svoje diktature. Ona je danas onakva kakva jest, kakvu imamo prilike da svaki dan živimo. Ali od tog trenutka on bira put. Ili će izabrati put Mila Đukanovića, dakle, da radi nešto što je apsolutno protiv većine volje građana. Dakle, ili će biti tip vladavine Mila Đukanovića, dakle, pretežno mafijaški tip vladavine, ili neće ispuniti svoje obećanje međunarodnoj zajednici i tada bira zbog toga biti izložen mnogo teže kritici nego što je to danas. Drugim rečima, bira tip diktature Lukašenka. Dakle, ili Đukanović, ili Lukašenko. A ne kao danas, malo jedno, malo drugo. A vi mislite da prosto neće onda, možda on odlučiti da raspiše neke vanredne izbore posle toga, da prepusti tu odgovornost nekom drugom, nego ga prosto svrst... Dopusti vlast. Pa ne znam, evo ja pitam vas. Pa možete zamisliti da Aleksandar Vučić pusti vlast. Nije on. Ali vi tražite to, neke vanredne izbore posle ovih koje zovete lažnima. Pa da. Vi tražite vanredne izbore, vama bi to kao Savez za Srbiju odgovaralo. Ne tražimo mi izbore. Mi tražimo da stanje u zemlji počne da bude iole normalno. Sastavni deo normalnosti su i normalni izbori, jer u normalnim zemljama ljudi slobodno, normalno biraju ko da ih predstavlja. Ali mnogo je više, veće, važnije, ako hoćete, ono što mi tražimo. Normalizaciju prilika u zemlji. U kojoj posle toga, ne znam, na slobodnim nekim izborima koji se dešavaju svake 4 godine, ja predložim jednu politiku, neko drugi predloži drugu politiku, a vi se sad slobodno... Ali kako ćemo, evo, ako se ovaj držimo, vaš taj scenario predviđa diktaturu svakako. Samo pitanje je kog tipa. Kako ćemo onda u toj diktaturi da dođemo do slobodnih izbora? Pa zbog toga što Vučić nije ni Đukanović, a ni Lukašenko. Ja lično mislim da je on, da kažem, bliže... vrednostno, karakterno, on je mnogo bliži Đukanoviću.
za Lukašenka, da biste bili Lukašenko, treba da imate određenu dozu i ludosti i hrabrosti. On hrabrosti nema. Ali on ne može uspešno i na duge staze. Ni jedan, ni drugi tip vladavine da vozi. Jer, kao što sam malo pre rekao, već danas se kave za ozbiljno drma. Sljedeće godine, nakon takvih izbora, nakon što se još više ljudi odvaži, nakon što još postanu teže okolnosti, bit će još 10 afera kao što su afera Jovanjica ili afera Krušik. Oduzeće doktorate još petorici iz vrha vlasti. I prosto ljudi više neće prihvatati ovo što im se danas servira. Da li ste vi kao stranka za Evropsku uniju ili za Evroazijsku uniju? Kako je to pitanje? Stvarno, evo, mislim, na osnovu vaših nekih zaključaka o mini Schengenu, na osnovu nekih vaših zaključaka... Kako, na koje zaključke mislite, molim vas? Pa evo, izgovorili ste koliko u emisiji RTS-a to je bilo, vi ste zapravo protiv mini Schengena. I... Znači ovako da vas kažem nešto, nemojte mi stavljati reči u usta. Uh-huh. To je neki zaključak, ne stavljam pa, ništa, evo pitam, pitam. Da, ću da vam kažem, ja lično, a i Narodna stranka, za apsolutno svaku meru koja će da pomogne ekonomiju Srbije i regiona, za svaku meru koja će da pomogne da se na ovim prostorima dođe bliže pomirenju, normalizaciji prilika, da ovde možemo da živimo kao normalni svet, kao u drugim delovima Evrope. To je ono za što se mi zalažemo. Što se tiče mini Šengena, što se tiče uklanjanja administrativnih barijera za protoke ljudi konkretno, morate imati u vidu činjenicu da mi u današnje vreme, a to je decembar 2019. godine, živimo sa tim da svaki trenutak Turska, zemlja koja ima jednu, da kažem, prilično rigidnu autokratsku vlast u kojoj jedan čovjek odlučuje o svemu, može da odluči da pusti ka Evropi stotine hiljada, ako ne i više, izbjeglica koji se ovoga trenutka nalaze na turskoj teritoriji. Šta više, predsjednik Turske, Erdogan, svako malo, uključujući i pre dve nedelje, kaže, preti Evropi, pustit ću vam izbjeglice. Dobro, on to već godinama ima. Taj... Ne. Ali samo da vam kažem, jednog trenutka tako nešto može da se desi. Da li ste vi spremni da se zakunete da jednog dana to predsjednik Turske neće i uraditi? Absolutno. Eto, kada javno kaže. Da. I ako kaže, ako predsjednik Turske hoće da pusti stotine hiljada ljudi da dođu u Evropu, a znate da Evropa neće da ih primi. To znamo. Ako pogledate mapu Balkana, Erdogan ih pusti, Evropa neće da ih primi. Gde oni tačno mogu da ostanu? Tu negde kod nas. Pa da. Ako postoji jedinstven administrativni prostor za tako nešto, to možete onda zamisliti i da Evropa ponudi novac srpskoj vlasti da ona te izbeglice primi. Kao što je svojevremeno ponudila Erdoganu, i Erdogan to prihvatio, novac, da ih on trenutno zadrži u Turskoj. Ali to nije jedina posledica. Nije jedina posledica. Loše je ako mi zadržimo te migrante. Znači, ako bi smo vam ponudili, evo vi ste građani Niša, mene zanima vaše mišljenje, ako bi vam ponudili da 50.000 ljudi dođe i da nasili Niš. Potpuno ljudi koji ne pričaju vaš jezik, ljudi koji nisu, da kažem, naviknuti na okolnosti kakve imamo ovde na jugu Srbije. Niš ima recimo 300.000, 350.000 ljudi. Ako 300.000 ljudi, ponadim da 50.000 ljudi dođe u Niš. I za to, zauzvrat dobijete to da Vučić i njegov brat dobiju novac. Mislite da je to dobar deal? Pa nije. Ja sam protiv toga. Ali ajde da kažemo nešto drugo. Ali to su baš hipotetičke situacije. Hipotetičke situacije? Znači, pogledajte, uključite dnevnik i slušate predsjednika Turske i on to kaže. I ako evropske zemlje počinju da se ubrzano spremaju za jednu takvu eventualnost. Znači, evropske zemlje, Austrija, Mađarska, Nemačka,
se aktivno spremaju za tako nešto. Pa, imali ste izborni proces u nekim od tim zemljama skoro. Znači, cijela debata o tome ko će doći na vlast u tim zemljama se vodila oko toga ko će se bolje spremiti za takvu eventualnost. Vi kažete, ne, mi ne treba da se za tako nešto spremimo i o tome ne treba da vodimo računa. S druge strane, daću vam još jedan primjer. Pričamo o mini Schengenu. Šta je Schengen? Schengen je ono, ne mini Schengen, to po znacima navoda. Schengen je ono što mi možemo da putujemo bez viza u zemlje Evropske unije. Tako. E, konkretno takvu vrstu bezviznog režima imaju Republika Albanije, kao što ima Srbija. Ove godine su Holanđani zvanično kroz parlament krenuli da ukinu. Njima. Njima. Da. I stali na pola puta. Bilo je... To može drame, da pogodi i nas, jel tako? Pa znači ovako... oni 2019. su stali na pola puta i rekli, ok, nećemo za sada. 2020. uvedu li to, recimo, u Albaniji? A mi umeđu vremenu potpisali mini Schengen. Tad više vi sa vašim srpskim pasošem nećete moći bez vize da putujete u Austriju, Nemačku i tako dalje. Još jedno pitanje za kraj, već smo probili sve termine. Ovo. Ima li smisla bojkovati izbore na lokalu? S obzirom na to da i Savez za Srbiju ima neke lidere koji su, gradonačelnici. Sve drugo nema smisla, znate zašto? Zato što ako bojkotujete izbore, tada hoćete da što manji broj ljudi izađe da da legitimitet tome šta bojkotujete, toj vlasti koju smatrate da se ne ponaša u skladu sa, ne znam, civilizacijskim normama ili interesima građana i tako dalje. Ali izgubit ćete Šabac, na primjer, možda Paraćin, kao pa, Savez za Srbiju. Ja mislim da će 2020. godine pokazati ko je spreman da podnese žrtvu, da nisu svi baš isti, da nije sve samo zbog toga da imate neke, da kažem, privilegije, da se predstavljeni negde u vlasti, da li kao većina ili kao manjina, sve jedno. Dok ne budemo pokazali da nismo svi isti i da smo spremni na to da se odreknemo onoga što donosi učešće u dnevnoj politici, dotle ja mislim da dovoljno veliki broj građana Srbije neće poverovati da je došlo vreme da se nešto menja i da ima nekog kome treba da daju svoje poverenje nakon svega što su prošli. Narodna stranka neće učestvovati ni na jednim izborima i učinit će sve da što je moguće pre 2020. kasnije ili već kad dođe do normalnih izbora na kojima će se ljudi normalno i slobodno opredeljivati, a u ovoj zemlji doći do ozbiljnih promjena. Hvala vam na gostovanju. Hvala vam. Gledali ste emisiju 15 minuta, moje ime je Aleksandar Stanković.